Castillo jednom jedan lav. Kakav lav? Strašan lav. Na rogu ušen i ljud sav. Strašno, strašno. Ne pitajte šta je jeo. Taj je jeo šta je hteo, tramvaj ceo i oblaka jedan deo. Strašno, strašno. Išao je na tri noge, gledao je na tri oka, slušao je na tri uva. Strašno, strašno. Zubi oštri, pogled zao, on za milost nije znao. Dok ga brana jednog dana nije gumom izbrisao.